Mirza Pandur iz Sarajeva nastupa. Nema pratnju. Apsolutna ljubav. Miligram, prva pesma koju nam donosi ovaj momak iz Sarajeva, ima 26 godina. Ako umrem pre tebe, nemoj leđa da okreneš svetu ni Bogu. Jer stvari uvek se slože, kad odlaze oni bez kojih se može. Ti samo gledaj na to, ko da tegla sa medom je pala na pod, ko da to mali je bol. I kraj tebe ću ostati ja, jer koga ljubav podigne, zauvek hoda. Daj mi ruku, daj mi reč, da ćeš sa drugim srećna biti. Sa mnom ne plači, na kraju znaj, nebo i cesta uvek se spoje, a moje ime vetru daj, jer apsolutna ljubav to je. Light show, aha. Mirza je bio ono dobro krenuo, pa došao do baraža. Daj mi ruku, daj mi reč, da ćeš sa drugim sreća biti. Sa mnom ne plači, na kraju znaj, nebo i cesta uvek se spoje, a moje ime vetru daj, jer apsolutna ljubav to je. Jer apsolutna ljubav to je. Bio je to Mirza Pandur koji nam dolazi iz Sarajeva, a iz Zenice. Dino Suljić, njegov drugar je ovde pored mene. Zdravo, dobrodošao. Jako je danas subota. Odlazimo u dan. Utorak. Dino nam peva utorak večeras. Pred tebe razliću svoju bol, ko crno vino na bijeli stol. Još nosim ovaj trag, što boli, al je drag. A tebe nema i nema te. Prolazi još jedan utorak. Pevaj! Sve ide, znam, moram biti jak, al čuvam jastuk naš, tek ako zalutaš. A tebe nema i nema te. Sad mora da zakuca. I sve dok živim i dok imam glas, ja plakaću za nas. Bravo! Bravo! To me živo tokuje. I sve dok živim i dok imam glas, ja plakaću za nas. Bože, prošle utorak. Bravo, moj Zeničanin, bravo. Ja, ponovo bravo. Mirza Pandur iz Sarajeva. Sarajevo, Zenica, 100 km, koliko? A, 70. 70, da, ima autoput i ono sve, ovako. Ali veliki rivali u futbolu. Veliki. Ljudi, mene još Oliver Mandić. Ja sam tu i nisam neko čudo. Ti si tu i bilo bi nam ludo. Ljubav je naša vrela i ne zna šta je red. Mi hladimo ledom čela i jedemo samo med. I spijem i umoran, pred tobom sad stojim. I dok ti blistaš, ja se bojim, bojim. Ljuljaj me nežno, ljuljaj me fino, polako.
Lado. Još malo Mirza. A, Lado, duha klima. Veš, Anu kao da bodi glava nešto. Ispijen i umoran, pred tobom sad stojim. I dok ti blistaš, ja se bojim. Za, bila je to veliki hit Olivera Mandića, Ljulje me nežno. A sada Kosa do ramena, Dželan Lončarević, druga pesma, Veselog Dina. Si se pitala, je li prazna postelja? S tvoje strane kreveta, sa mnom kad si živela, je li prazna ostala? Da li su nas izdali oni dobri anđeli koji su nas čuvali, bitku su izgubili ili su prosto zaspali? Kosa do ramena, srce od kamena, po tvoje kopši biseri su rasuti. Zar ti nedostajem sad kada postajem samo jedan od više ljubavi? Kosa do ramena, srce od kamena, po tvojoj koži viseri su rasuti. Baš mi nedostaješ sad kada ostaješ samo jedan od bivših ljubavi. Dobro, dajem mu Đorđe podršku u vidu ritma. Vi ste drugari, tako već? Tako je, da. Bio sam puno puta na njegovim svirkama, ova pesma mu baš leži. Kosa od ramena, srce od kamena, po tvojoj koži viseri su rasuti. Zar ti nedostajem sad kada postaje samo jedna od bivših ljubavi? Kosa do ramena, srce od kamena, po tvojoj koži viseri su rasuti. Baš mi nedostaješ sad kada postaješ samo jedna od bivših ljubavi. Samo jedna od bivših ljubavi. Hvala puno. Nema na čemu, sad Sanja. Hvala vama. Kome žiri radije želi da bude mentor? Da li je to Mirza Pandur iz Sarajeva, Bosna i Hercegovina, dobrodošao, 26 godina, ili je to možda Dino Sulić iz Zenice? Dobro večer svima, još jedna. Također 26 godina. Mirza ili Dino? Boga mi, imamo dva dobra kandidata. Ajmo, idemo, glasamo 3-4 sad. Kako, kako? Pa Dino, ja vidim više. Dino Sulić iz Zenice, Bosne i Hercegovina, dobija večeras mentora. Bravo. Hvala vam lijepo. Ali Mirza, bilo je blizu. Tako da morat ćeš u baraž, pa još jedan pokušaj. Može? Dobro, da čujem Anu. Mirza je bio kod mene, ali nismo imali sreću da se sretnemo. Ali meni se i dalje dopada kako ti pevaš, sa malim nekakvim oscilacijama i tvojim tehničkim greškama, koje treba da se popravi. Nadam se da ćeš to i usvojiti. Dobro, Mili. Pa ja mislim da Mirza ima tačno to što je Ana rekla, ali mislim da ove pesme nekako si doživio na jedan drugačiji način, znaš. Mislim da ih trebaš nekako moćnije, smirenije otpevati, znaš. Ti si i apsolutno ljubav, si toliko neku verziju svoju pravio da nije nekako došlo. Dobro, da čujem Đoleta. Sigurnije je bio kandidat broj 2, ali ne sumnjam da ćeš izdati. Rekao je Đoleta da čuje. Mirza, nauči pevačke deonice. To ti slušaj. Ideš u baraž. Pojma nemaš pevačkom deonicom i šta se peva kad je u pitanju druga pesma koju ćeš pevati u baražu. Molim te, poslušaj to na telefonu. Kandidat broj 2. Ser dve pojave nosa u prvoj pesmi, u prvoj strofi, u drugoj pesmi, u prvoj strofi. Meni si fenomenalna. Dobro, hvala. Izvoli, Sanja. Mogu nešto reći? Možeš.
Pa ja bih pohvalio drugog kandidata, stvarno je bio izvanredan, i gospodina Fuada Kasumovića, gradonačelnika Zenice, da pozdravim, koji oskuplja svako ljeto estradu i voli muziku. Pa i mi pozdravljamo. I pa ja sam se... A Boga mi za novu godinu imamo dragu gošću, Mariju Šarinković. Ja, onda ja treba da ga pozdravim, onako baš baš. Čekaj, Maro, pa ti faktički sledeće nedelje pevaš tamo. Ja sam u Zenci. Ja ga pozdravljam za, za narednu godinu. Ja sam svirao, svirao sam u Zenici za novu godinu i moram da kažem da je to jedna od najlepših novih godina. E, to je taj čovjek, taj gospodin. Jedan Kasumović. Tako je, Zenica. Kasumović. Dobro, hvala, dovoljno, Jovo. E, čim sam dao malo više prije, gotovo, Sanja, izvoli. Pa dobro, Dino, hoćeš biti na koncertu Marinom za novu godinu? Pa ako me Marija pozove na sceni da budem, red bi bio, jel? O, pa polako, ja sam prvo mislila... Čekaj, samo moment, Dino. Samo sa najboljima. Čekaj, Dino, jel ti pevaš inače? Pevam. Radiš? I pjevam, radim. Radiš? Tako je. Pa valjda Zenica za novu godinu radiš. A jel imaš dogovorenu novu godinu? To je tajna. A tajna je, aha. E, a za vas bi učinio istup. Ajde, razmotrićemo. Važi. Eto ga. Znači da pozdravimo gospodina Kasumovića. Dobro, Sanja, volim. Ej, isključite širi. Volim te, dobro, evo. Pa, Dino, super, eto, ne samo to, nego vidiš možda se još neke lepe stvari u budućnosti dese. Čestitamo ti. Hvala. Hvala, uživali smo, Mirza. Nemoj da budeš takav. Ima šansu. Budi pozitiva, molim te.